Marvel Multiverse се наставља. Изашао је други део 19. епизоде и данас ћемо га одгледати. Такође ћемо сазнати да ли ће Титани успети да поразе Пеннивајса. Ако мислиш да ће успети, одмах опали subscribe и лайк, а ми крећемо у видео. Part 2 био је презанимљив јер смо могли да видимо нове апгрејде на нашим Титанима, људи моји. Као што можете да видите на почетку саме епизоде, смо били сакривени и шпионирали смо клоновске веће шоље koje su na izgled nešto pokušavale da rade. Naravno, mi smo se zeznuli i brate, mislim, ovaj kamerman se zeznuo definitivno i bacio je neki tajni napitak ili ne znam kako da tečnost neku na svoje ruke i postoje nevidljiv. Tako da to može da okrene ceo skibidi toalet na glavačke, jer možda svi postanu u jednom trenutku nevidljivi. Zatim je došao Titan Speakerman i videli smo koliko je moćan postao. Znači, apsolutno ima previše novih stvari na sebi. Ovdje su ga napale ove klovnovske nubare, koje će naravno dobiti po njonjari kad bude došlo vreme i kada se pojavi naš Titan kamerman. Jao, da, ovdje Spider se pojavio napao ga, svi su ga napali. Ali srećom pa su oni i Titan kamerman najbolji prijatelji, pa se ne ostavljaju jedan drugog na cedilu, tako da će se svakog trenutka pojaviti i Titan kamerman. I da, ovdje ovaj klovan mi je jako čudan bio, brate bili sedi gori i ništa ne radi. I samo je došao Titan Speakerman i objasnio mu ko je tata ovdje ove igre, bam! Napogao klav! Kako ga je izudarao kao najvećeg nuba! Bacio ga dole i samo ga poslao na spavanje, ljudi moji. Pogledajte ovu sveće šolju koja se malo uplašila iskreno. I naravno onda je došao gospodin koji ima nove upgrade i to neke machine gunove. Nemam pojma šta su ti machine gunovi u pitanju. Okej. Šta ovdje beše? Koje ovdje beše? I da. Ovdje je počela borba, ljudi moji. 2-2 među najjačima na svetu, ljudi moji. Pogledajte kako ih izaziva Titan kamerman. Ne plaši se vam, boli njega uvo. I konačno ćemo danas da vidimo da li se nešto desilo. A sada Skibidi Toilet Multiverse Part 2 da vidimo da li će biti ogromna borba kao što i očekujemo, ljudi moji. Okej. Kako je bačen ovdje Titan Speakerman? Nismo vidjeli koga je bacio. Okej. Znači vidimo da se Titan Speakerman bori protiv Pennywise-a dok se Titan Kamerman bori protiv Scientista. Ne, ovo će biti legendarna epizoda, da vidimo šta ću uraditi sad. Jel ću paliti neku super moć? Reci mi da hoće, to je! Izvodili su nešto, da vidimo, okej. Bam, upucao ga u glavu, navada ga. To je to, doktore moj, Titan Speakermanski. Sad su zamenili uloge. Okej, iseko mu je ruku, da vidimo Titan kamerman prebija Pennywise-a najlaganije na svetu. Ne. Okej. Upalio je i ove mini gunove. Brate bili, šta se ovdje sve dešava? Ajde. Udri ga, Titane! To je to, bravo, 2-1, bravo, samo ih ne padajte i prebite ih. Ne, oteo mu je čekić, ljudi moji. Da. Da vidimo. Što mu se desilo? Što se desilo Pennywise-u? Otkini mu glavu bre, Titane. Nube jednom, otkini mu glavu. Dobro. Promenili su, bili na trenutak svoje oružje, brate bili. Da vidimo da li će da ga uništi. Ne radi ti pištolj! Ne, pokvario mu kameru. A srećom ima zaštitu kamere. Ne, upalio mu je TV. Please, Titan Speakermanu pomozi. Titan Speakermanu pomozi. Gotovo. Bravo. Uspeo da mu se odupre. I će da ga uništi. Pennywise je mrtav. Pennywise je mrtav, reci mi da jeste. Brate, bravo doktore. Reci mi da će da ga uništi na paran parčat. Please. To je to! Bravo, doktore Titan kamermanski! Ajmo da vidimo da li će uspjeti također i Titan Speakerman to isto da uradi. Sada možete 2-1 da idete, ajde!
Pali svoje oružje najče na svetu. Ajmo da vidimo. Zapao mu je sekiru u sred glave. Bam! Reci mi da su ih uništili. To je to, please. Please. Vidi ga, scientist, raspada se. Nube scientistki. Neće valjda da nestane. Ne, pobego je noob jedan. Kukavica, kakva je on kukavica. Pobegao je na samom uništenju. Ali šta je ovo na nebu? Šta je ovo kog đavola na... Nuklearne WC šolje, šta? Kakve su ovo nuklearne WC šolje, ljudi moji? Okej. Koji je sada plan Titan Speakermanu? I Titan Kameramanu, kakav vam je plan sada? Okej, ubrizgali su njegovu ruku nešto. Šticu ubrizgali, bam! Nuklearne bombe, ove WC šolje su došle. I uništile ceo svet, sem njih, ljudi moji. Titani su uspeli da prežive ovaj napad, to mi je drago. I ko je ovo? Kakav je ovo kamerman? What? Vidiš što ne maše? Kakav je ovo Titan kamerman, brate mi, ili šta je ovo? Upravo smo gledali mnogo predobru borbu, ljudi moji, pa samo hoću da se vratim na detalj kako je Titan kamerman uspeo da pređe i prebije, a također uništi Pennywise-a, ljudi moji. Pogledajte, znači uhvatio ga je za vrat, uspeo je u vazduhu da ga ubije svojim laserom. Ljudi moji, pogledajte koliko mu je spržio celu facu, tako da od Pennywise-a nije ostao ni pepeo. Ljudi moji, pogledajte, uništio ga je profesionalno i pogledajte, ostao mu je samo skelet, znači spržio ga je do daske. Ali ovdje mi je krivo, znači Titan Speakerman se ovdje borio i zapao mu je sekiru u glavu, to nisam video. Šta se desilo zatim beše? Da! Ovdje je pucao, Titan Kamerman je pucao direktno u njega i uništio je Scientista. Definitivno je ovdje Scientist bio skroz poražen. Pogledajte za trenutak kako Scientist izgleda. Znači pogledajte ga, uništen je do daske, ljudi moji. Ovdje je uspeo da iskoristi svoju moć i da pobegne noob jedan. Pogledajte, pocrnela mu je faca cela, izgoreo je ceo i uništen mu je sat u pozadini. I sve mu je uništeno, ali on se nasmejao noob jedan i pobegao. Izgleda da je skupio snage da baci svoju moć teleportacije, tako da noob jedan, srećemo se mi još jednom. Ali onda se pojavilo nešto na nebu, ljudi moji. Ovo izgleda scientistov plan sve vreme bio. Pogledajte kako izgleda ova WC šolja, ljudi moji. Ovo je ova neka nuklearna WC šolja sa svim nekim opasnim materijalima na svojim leđima, tako da ove WC šolje su boga mi opasne bile jako. Ali srećom uspeli su da iskoriste. Ne znam šta su stavili, ljudi moji. Pogledajte, uzeo je neki gadget sa svog ramena. Znači imao je dva neka gadgeta. I stavio je u svoju ruku je stavio. I uspio da aktivira neuništiv štit. Pogledajte, eksplodirala je apsolutno ceo svet je eksplodirao. Pogledajte šta je ostalo. Apsolutno je sve oko njih eksplodiralo. Sem njihovog dela gdje su stavili štit. To je dobro jer su uspjeli da se spasu. Ali također se spasila još jedna osoba ovdje, a tu je neki novi kamerman, ljudi moji, plave boje i pogledajte kako izgleda neka čudna nova kamera. Brate mili, vidjet ćemo čemu ova kamera služi u novoj epizodi. To je to što se tiče ovog videa, bez da pogledajte prošli ako niste, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!